dušu ima dar. Misliš drugi ljudi nisu ljudi, ako nisu sasvim isti kao ti. Al kreni samo tragom nekog stranca, da saznaš stvari koje nisi znao ti. Što se kugaste u propaste, da li si ikad čuo vuka kad je mesec pun, da li video si nasmejanu zver, da li planina ti peva pesme svoje, da li znaš ti koje su sve vetra boje. Koje su sve vetra boje. Probaj slatki plod što daje ti i dobro gledaj daj sve oko sebe, pa ćeš prave stvari znati. Reka i oluja su mi sestre, Vitra i Čaplja znaju me, i svi smo mi tu jedni radi drugi. To je svet u kojem svako srećan je. Da znaš kako si kamo raste i što se ugasne u propaste, tada nećeš čuti vuka kad je mesec pun, nit video si nasmejanu zver. Čujmo planinu dok nam peva pesme svoje, čujmo svi koje su vetra boje. Imaš zemlju, al da znaš, samo zemlju dok ne saznaš. I ne naučiš koje su vetra boje. Hiljade čudi taj skriveni raj, rekli bi svi da sam ja ona što ima sve. Raznih stvarčica imam na kile, mnogim stvarima ne znam ni broj. Meni mile, ali znaj, prava stvar nije to. Ljudski bi svet htela vidjet ja, vidjeti ljude koji trče, plešu, hode na onim, kako se kaže, stopala. Ne možeš to sa perajima, nogama mogla bih trčat, plesat, hodati kroz ono koje reč, grad. Htela bih ja zemlju i sna, gde svetlo sunca ljudima sjaj. Za mene raj bio bi taj novi svet. O kakav san, bar jedan dan meni pomeri. Peščani žal nosi me van za nosa mog. Ja želim to da osjetim tlo, tu gde ne kore svoje kćeri, mlade žene koje žele osjetit tlo. Sad spremna sam ja za taj ljudski svet,
Ono što ne znam ja njih ću da pitam, šta je vatra i šta je to čudna reč plav. Doći će dan kada ću ja iz mora izaći van. Večiti raj bio bi taj novi svet. Ali, slušaj, ljudski svet je haotičan. Život u moru je bolji bilo čega tamo. Ti htjela bi sad na kopno napustiti morsko dno. Ti sanjaš onom gore, a pametno nije to. Daj pogledaj oko sebe, dubine su tebi tu. Tu imaš sve što ti treba, u predivnom svetu to. Na morskom dnu, na morskom dnu. Život nam godi ovdje u vodi, lepše je tu. Život na kopnu nije lak, držite vrejan sunčev zrak. U vodi je bolje, tu sve je tvoje, na morskom dnu. U moru su ribe srećne, jer tu su u svetu svom. Na suvom baš nisu srećne, akvarijum je njihov dom. A sve može biti gore, i to ti je slučaj čest. Jer ljudi nas jako vole, sa blitvom za ručak jest. O da, na morskom dnu, na morskom dnu. Tu nas ne žele, jesti užele kao na tlu. Mi smo za ljudi ručak fin, ali ne mirimo se s tim. Nema problema, nema dilema, na morskom dnu. Na morskom dnu. Tu u dubini sve nam se čini kao u snu. Tu svako biće ima dar, to ludog ritma nosi žar. Pesma se čuje, talasi struje na morskom dnu. Jedini način da dobiješ ono što želiš, jeste da postaneš čovek. Možete to? Drago moje dete, pa ja to radim. Ja živim za da pomažem javnim sirenama, poput tebe. Jadne duše bez igde ikoga svog. Nekad davno ja sam bila jako zlobna, čak i vešticom su zvali mene znaj. Ali uz veliki sam trud, promenila ja čud, sad dobra sam ko hleb i zvuk je kraj. O da! Ja čaroliji sam uvek bila sklona, da bacam čini, ja bih mogla i u snu. Ali sada nije vol, da olakšam ovu bol svima koji nekom potegli su zlu. Patetično. Duše nesvetete su sad na dnu. Ova želi biti tanka, lepo curu želi taj. Svaku želju, tu sad znaj. O duše nesvetete, i mlad, i star. Oko mog se kotla mokavice, uvijek skini tak i ja to radim. Jasna stvar. Ali ipak koji put nisu mogli plati dug i moram reći da sam kaznila ih sve. Imam prigovor ili dva, premda svetica sam ja. Znaju duše nesretne te. Svi mladići vole cure koje ćute, a mnogo mrze prbljenje i traš. I s obzirom na to, bit će tebi lako što ćeš samo tako moći dobrog muža nać. I znaj, sramežljive su devojke na ceni, tišina je vrlina, znaju svi. Zato ne treba ti glas, tebi ćutanje je spas. I s nogu njega ćeš oboriti. Ja znam te, dušo nesretna daj. Reci reč, sad je čas. Ja sam zaposlena žena, neću šetiti cijel dan. Tvoja cena, tvoj glas. O dušo nesretna daj, poput je tvoj. Ako želiš ti na kopno, moraš račun platit moj. Ti nozak drži dar i da mi mali popis svoj. To je to, sad je gotova. Tu kraj će biti njoj.
nek glas bude moj. Sad, pevaj. Još pevaj. u Smederevu 20. marta 2013. godine. Pozdravimo hor učenika muzičke škole Kosta Manojlović iz Smedereva koji smo prvo čuli. Pozdravimo svu decu i ostale učesnike od Smedereva na najvišem publiku kao i goste na našem festivalu. Pozdravimo i članove žirija koji će danas sa nama podjednako uživati i pratiti sve nastupe na festivalu. Danas obeležavamo prvi jubilej festivala Cvrčak na kome će se predstaviti deca i vaspitači iz 23 grada i mesta širom Smedereva i Srbije.
Iz Novog Sada, Zrenjanina, Bečeja, Zmajeva, Kule, Pančeva, Požarevca, Beograda, Petrovca na Mlavi, Kovina, Velike Plane, Novih Banovaca, Kučeva, Zaječara, Velikog Gradišta, Lajkovca, Žagubice, Užica, Paraćina, Novog Beograda, Vranja, Niša i Smedereva. Uživat ćemo u prikazivanju 38 muzičkih tačaka u 3 bloka festivala. Pozivamo direktorku vrtića Smederevo, Mirjanu Ćosić, da vas pozdravi. Dobar dan i dobro nam došli. Radujem se što evo 10 godina gradimo, radimo, stvaramo, usavršavamo se, pevamo, družimo i okupljamo Srbiju u ovom našem lepom gradu. Želim da zajedno proslavimo 10. rođendan danas i uz osmeh i pesmu. Velika nam je čast što je s nama danas ovde naš bivši vaspitanik, korisnik ove predškolske ustanove i naših usluga, a danas zamenik gradonačelnika, gospodin Bojan Teofilović, koji će vas pozdraviti. On je isto ovako pevao, igrao, ali nije bilo festivala. Evo, danas nam je pomogao da izgradimo festival. Izvoli, Bojan. Hvala, direktorka. Šta reći, pa srce mi je puno što ima oko devojčica i dečaka, mališana iz čitave Srbije. Deca su naše najveće bogatstvo i kao što i u Svetom pismu kaže, budite kao deca. Ja na neki način zahtevam od roditelja, baka, deka, da budemo kao deca jer su oni najveće blago i bogatstvo i život ne bi imao smisla da nema njih. Hvala vam i decu, jedno veliko uraz za sve vas. Predškolske ustanove Dečije carstvo iz Velike Plane predstavit će se sa muzičko-dramskim izvođenjem Rođendanska čestitka. Koreografija i režija dramski saradnik Rusana Nikolić.
Naša deca iz Velike Plane predstavila su se sa muzičko-dramskim izvođenjem Rođendanska čestitka. Učestvovalo je 29 predškolaca, 12 dečaka i 17 devojčica iz grupe Sunce i Zvončica. Na sceni su deca pevala, glumila, igrala i pevala. Želim da iskoristim ovu lepu priliku i da zahvalim najprije roditeljima i mojim koleginicama na saradnji. Koleginice koji su bili uz mene, one su Tanja Križan, Sandra Velović, Jasmina Ivković, Slavica Lekić, Tanja Jovanović-Đorđević, Igor Isajlović, Emina Lukić, Zvonko Marinković. Naša tačka, naš nastup se zove Rođendanska čestitka, to je muzičko-dramsko izvođenje. U kategoriji baš tako i glasi muzičko-dramsko izvođenje. Ja sam kombinovala i uz to, znači istovremeno, deca su pokazali i solo pevanje, izveli su tačku sa solo pevanjem, pa pratila i Orfov instrumentarijum. Početni deo je bio prikaz jermenski dečji ples, pa posle toga je bila u drugom malom delu, znači jedna mala devojčica, dečak koji svirao na harmoniku i treći dečak koji je svirao na frulu. To smo izveli tačku, to je iz zemlje Gruzije, jedno malo dečji ples isto. Na kraju na srpskom je bila 2-3 rečenice lepe sa kojim smo čestitali jubilarni rođendan Cvrčkov. I na kraju uz 3 balone u obliku srca mi smo obeležili i završili smo naš nastup. Deca su bili na scenu jako aktivni, uvežbani, stabilni, a to je samo zato što to je plod dugomesečnog rada. Jer ja počev od septembar meseca već izaberem decu od različite grupe i provjeravam sposobnosti i naravno i poštujem želju svakog deteta i onda oformim jedan mali orkestar i počinjem sa njima radim. Poštujem njihove sve želje i ideje, a uz tu znači spojim i moje ideje, moje koncepcije i onda počinje režija i ostalo sve, znači i ovako dolazimo do jednog lepog rezultata. Do sad je bila uvek uspešna naša tačka, baš deca iz Velike Plane i od prethodne godine, moram da kažem, uvek su lepo izveli i jako visoko smo pokazali smo naše ime grada. Za uspešan nastup u Smederevu dugujemo zahvalnost rukovodstvu vrtića, koji su nam omogućili da se dobro pripremimo i našu ustanovu predstavimo na najbolji način. Evo, nakon uspešne prezentacije na jučerašnjem muzičkom festivalu u Smederevu, ja kao neko ko je na čelu ove ustanove moram da izrazim zahvalnost, pre svega lokalnoj samoupravi koja finansira posebne delatnosti, koja finansira stručne saradnike u ovoj ustanovi, koji su velika podrška vaspitačima u realizaciji vaspitno-obrazovnog rada. Juče se predstavila koleginica koja je saradnik za dramsko vaspitanje. Tačka je bila vrlo uspešna, ali to je nešto što godinama mi radimo i što je već tradicija u ovoj ustanovi. Mi smo generalno prisutni na svim festivalima koje organizuje Udruženje vaspitača ovog regiona i ne samo ovog regiona, već i u celoj našoj zemlji. Od 4. do 7. aprila bit ćemo prisutni na stručnim susretima u Vrnjačkoj banji i još jedno podvlačim značaj ovog učešća i svih narednih učešća, zato što
je upravo ta razmena nešto što doprinosi kvalitetnoj realizaciji vaspitno-obrazovnog rada, a naročito je to važno za uzrast ove dece kojim se mi bavimo.